Ima jedno mesto u Srbiji u Mačvanskom okrugu u opštini Vladimirci, gde živi pošten i radan narod, selo Krnić. U njemu živi porodica Gajić, poznati autoprevoznici. E ovoga puta kartu u jednom pravcu kupila je Sanja Milovanović. Daleko se čuo glas o ljubavi između Mireta Gajića i Sanje Milovanović. Došao je i taj dan kada su odlučili da izgovore sudbonosno da i naprave svadbu za pamćenje. Onako kako tradicija nalaže. Damjan i Vesna imaju dva sina, Miju i Mireta, a kada majka ženi sina, sa emocijama nije lako. Neku tremu, ne znam, ne mogu da vam opišem, to je doživljaj koji se pamti ceo život. To mi je sve u životu, njih dvojica, sve. I hvala Bogu sutra njihove, unučiće da dobije moje unučiće i to je nešto najlepše u životu. Svaka majka za svog sina živi, za svog sina živi. U životu botu jednu ženu ima. Da dočeka, da oženi sina, da oženi sina. Da dočeka, da oženi sina, unuče da ima. Po starinskom svadba, 3 dana, takav je običaj prebio i tako smo mi hteli da napravim, ja i muž, suprug. To nam je bila želja. Prvo ovom starijem smo isto tako, e sad ovom mlađem. I tako da nastave i oni dalje, za njihovu decu. Tradicija. Tradicija, da. E sad vi recite, kakva je mlađa? Dobra, dobra, fina, kao Luče. Nemam reči da... Kao da mi je ćerka, i jedna i druga. Baš su fine, dobre, nemam reči. Ona, ona, vredi miliona, vredi vlada, tri careva grada. Ona, ona, vredi miliona, vredi vlada, tri careva grada. Hledo. Može! A kakve bi snaje bile kada su sinovi Delije? Mnogi kažu da su povukli na deda Peru. Dobri su mi unuci. Dobri su. Vredni, slušaju. Zadovoljan sam na njih. Ja, dragolani moj deda, u krenu sveta zgleda, dva magu parijada, o nekada, a ja sada. Ja, dragolani moj deda, ukrenemo sve da zgleda, dva magupa vidijada, pero nekada, a ja sada. Sloga ovu kuću gradi, a nesebično dele sa svima svoju sreću, po tome su poznati Gajići. Ovu svadbu pripremali su danima i noćima da ugoste i zvane i nezvane ljude. Od koktela do domaće rakije, voća i domaćih torti, od bika na ražnju do gulaša, šta vam duša poželi. Znači ima mesa, nikad u životu nije klano volku. Ča? 50 prasića, 30 jagajaca, 5 bikova, jedno svinče, 200 kila. Jeste radili nekad za veću svadbu? Ne, ovo je najveću. O Gajićima sve najlepše, znači familija prva igra, mladoženja ekstra. Pripremanje hrane za 2000 do 3000 ljudi, osoblje čini do 20 posluge. Šta se sve sprema? Priprema se razna domaća kuhinja. Od kuhinje imate od predjela supe, kuanja, sarma, pečenje jedno drugo.
salata i pečenje bika, junice. Junica se peče na roštilju, junica je teška negdje oko 500 do 600 kg. Gajići su ekstra ljudi, ovo je meni šesti put kako radim u ovom dvorištu. U svakom pogledu su ljudi na svom mestu, uopšte nisu zahtevni, časte svo radno osoblje. Za ovo je negdje oko 40-50 kg je bilo samo šargarepe, a luka skoro 200 kg. Ko je za bika, ko je za ovo? Pa ovo za supu pravimo po 300 litara. 300 litara supe za ovo slavlje. Koliko to se je sarme zavilo? 3.500 sarme smo zavili. Koliko torte će se danas poslužiti? Pa negde 60-70 komada torte. I to stvarno torte, domaće, nisu kupovne. Gajići, kakvi su oni? Fini, mnogo su fini ljudi. Stvarno su ljudi bez greške, nema tu. Mnogo su fini. I mladoženja i ona majka od mladoženje i ovaj snaja od drugog brata, svi su fini, deda Pera i on. Jeste baba. Radili nekada na većoj svadbi? Pa nisam, iskreno rečeno nisam, ovo je najveća svadba što sad radimo. A šta je to za domaćina Gajića, 2000 ljudi, to je za njega nije ništa. Mi kad je svadba bila, mi smo tad podelili, iskreno verovali ili ne, oko 1000 kajzerica, 1500. Nezvanim gostima smo podelili 1000-1500, ja lično sam bio. Mi ujutro kad smo posli u 8:30 kući, mi od plaša i od ovog nismo mogli da prođemo. Niko nikog nije za ruka povukao, nas isto, niko ništa ne pita. Svak svoj posao radi, samo kažete šta vam treba, sve dobijete. Niko ne pita da ste vi više potrošili ili manje. Cigare ko puši, samo napiši na papir, to se dobija, kafa, grant, sve živo. Znači, stvarno, to kod njih ne fali ništa. Ova svadba se priprema, Boga mi iskren da budem zadnji jedno 7-8 dana. Znači, evo vidite i sami, pripreme su ogromne, a nam svo naše oduševljenje, gazda nam je, iskren da budem Damjan jedan jedini Gajić. Verujte mi, iskreno, stvarno, ja sam radio već 27-8 godina ovaj posao radim sa Čedom. Verovali ili ne, znači kod Damljana sam sva veselja radio i kad se mali Damljan rodio i bio i kolega i kad je se Mija ženio i u vojsku kad su išli, sve sam ja radio. Mladoženja, mnogo dobar dječak, oni su mnogo dobri ljudi uopšte, oni imaju jako divnu majku, imaju i dedu Peru, isto koji je jako dobar čovjek, stvarno dobar čovjek, verite mi. Oni su ljudi širokog srca, oni su jako dobri ljudi, oni će svima da učine, znači. Sad njima možda putujete za Beč i nazad da vas ne košta ništa, ako treba, nikakav problem nema. Kod Damljana tako može. Verujte mi. Ovo je jedna od najvećih svadba koje smo služili. U tri dana bit će najmanje preko, pa da ne kažem, 2000 ljudi. Koliko flaša otvorite na ovoj svadbi? Preko 30.000 flaša. Domaćin je dobar, i drugari smo inače, pravi gazda, pravi domaćin, tako da mora biti sve dobro. Mnogo se popije, veliko veselje, znači oko 2000 koktela. Lepi neki sa likerom od Inje, sa likerom Lubenice, znači Mai Tai, Heatway, Melo Martini, znači ženski ono koktjeli koji su pitki, osvežavaju, a nisu mnogo jaki. Je piju više dame ili gospoda? Piju dame. Najponosnije tog 19. maja bila je baba Slavka. Došlo je već 250 kuće. Došli su dobri sa svima. Svima i putuju svi s njima i baš dobri su i.
Svi su došli da proslave ljubav između Mireta i Sanje, koji su kočijama stigli u portu crkve Uspenja Presvete Bogorodice kako bi se venčali pred Bogom. Ono što nas je najviše zanimalo jeste kako su se upoznali. Ona je preišla sa drugim autobuskim prijevozom i onak se i pokvario nam autobusniću i onak je Mirov autobus došao i pokupio te putnike i tako su se tu oni upoznali. I tako je počela ta cijela priča. I ko ti je prvi saopštio da je proradila hemiju? Pa ona, naravno. Mire je čovjek emocija, on je onako čovjek afekta, on reaguje u trenutku, kod njega je što na um, to na drum i kod njega uvijek znaš na čemu si, ne moraš da razmišljaš da li je ovo mislio, da li je ono. On što misli, to se njemu vidi na licu, to se čuje iz onoga što on kaže, on je prosto takav. Iskren je, emotivan, srčan i onako i on je ono od one osobe na koju uvijek možeš da računaš. Tipa kad god ti nešto treba u životu, možeš da okreneš taj i taj broj i on će uvijek to da uradi za tebe. Verujem da ste mnogo toga prošli zajedno. Pa da, išli smo u odjeljenje 8 godina i u predškolsko to. Vaše najveće ludosti? Pa nije za javnost baš, ne mislim da će, ovo će gledati verovatno gledaoci ispod 12 godina, tako da ne bih o tim najvećim ludostima. Brat Mija kaže da Mire od malena sve sluša. Sluša, naravno, kako ne sluša. Reci mi kako se osjećaš s obzirom na to da je došao taj dan da i njega oženi. Pa kako da se osjećam, pun sreće. Tako? Pa da, i ovaj mali voli Ninu. Koliko tako ti voliš da... Čiku? Kul. A šta vi? A Ninu, koga više nema voliš Čiču Ninu? Čiču. Svako svoga Čiču voli. Tako ni stric Ilija ne krije svoje emocije. Ne znam da li ga ima nablizo. Voli da radi, voli sve živo, da popije, da pojede, da se preveseli, muziku i to. Sinovac je izuzetno dobar dečko, znači human, lep, zgodan. Vredan, pošten, organizovan u svom poslu, vodi računa o svojim putnicima, sve najbolje. E sad me zanima, kako se tetke na današnji dan osjećaju? Dobro. Je li ima malo treme? Odlično se osjeća. Ima malo treme, ali dobro. Jeste spremne da lumpujete? Jesmo. Čekamo sad da se završi, idemo na slikanje jedno pa krećemo. I još samo jedno pitanje, kakva je snajka? Odlično. Prelepno. I prelepno, da. Pravi spoj, eto što da kažem. Mirni, prijatni, našli su se. Kakav je Mire, s obzirom toga znaš 10 godina? Nestošan momak ili fin? Bio nekad nestošan. Bio nestošan. Ali... Koga je smirio? Sanja. Sanja ga je smirio. Sva odgovornost bila je na ocu Damjanu, koji kaže da mu je srce puno kada vidi svoje sinove sa osmehom na licu i želi im. Svu sreću u životu i sve što požele. A dok ste vi tu, nema brige. Neće biti valjda. Kako se samo mi recite danas osjećate? To ne može da se opiše. To je nešto posebno. Kaže majka, ostvarujete životnu želju. Pa, to je to. Kad vidite sad... Njih dvojicu? Da, da, to je sreća. Znajka, je dobro? Dobro, dobro je sloba. Došao je i taj trenutak. Pred Bogom su se venčali Mire i Sanja, koja je najsrećnija kada je pored njega. Ideal. Savršen. Kako su želje, namere? Pa,
radimo na bebi. To nam je. Vidite koliko želja. Je ljudi došlo zbog vas. Da, da. Čekala se dugo ova svadba. Dugo, dugo. Kako se vi osjećate? Malo trema, ali dobro je. Nije strašno. Ste spremni za lumpovanje? Ja, to, zato uvek smo spremni. Pre nego što je prava žurka počela, bačen je Biedermajer. Da vidimo ko je sledeći. Možda, nikad se ne... Kako se osjećaš? Lepo. Jel ti spremna za udar? Možda. I dočeka svekrva svoju snaju, onako kako tradicija nalaže. Mladoženje je preneo preko praga i nakon toga uz Borka Radivojevića i Tigrove, Zoricu, Brunclik i Kemiša, lumpovalo se do zore. Bilo je dosta ludih svadbi po znacima navoda, ali ovo je svakako jedna od takvih. Rodi me matko srećnog! Druge ne postoje, ja osjećam dušo, prava ljubav to je. Danas nas ima dosta, znači ima nas sigurno 20. Ukupno je, ogromno je veselje, tako da i samo po sebi veselje traži da bude ekipa velika. Mladenci su super, ja mladoženju poznajem dugo. Pa odlično, i odlično je stvarno, ovo je jedna baš onako velika svadba, lepa, dobro organizovana, imaju puno zvanica, ima puno pevača, muzičara dobrih, pa ovo, oni su generalno ljudi koji dosta časte muziku. Trebalo je zadenuti cvetić svakom gostu. Ovim devojkama to nije bilo teško. Devojke, je težak posao? Ne, uopšte nije težak zato što smo raspoloženi, veseli, također gosti su raspoloženi, mlade mladoženja su divni, baš mnogo ljudi, lepo smo prošle.
Na Miretovu i Sanjinu svadbu došlo je mnogo ljudi iz različitih mesta, ali svi su otišli sa jednim utiskom, a to je da će dugo pamtiti ovu svadbu. A bio sam na velikim svadbama, a ovako nisam vidio. Kao porodica, stvarno su ok, u redu, dobra je to familija, drago nam je sve, sve najbolje im želimo. Za mene su super, ja živim 53 godine tu u selu. Super sam za njim. Zaista sve najbolje. Domaćini za svaku pohvalu. Pohvala za Gazdaricu, za Snajke, za Damjana, za malog Damjana. Da su nas svi živi i zdravi. Mladenci, njihovo potomstvo, sve najbolje im želimo od srca. A Mira znam čitav život, znači od kad odrastao sam sa njim i svaki put, znači de god je on, kad je izlazio i išao sam sa njim. I, tako da želim mu sve najbolje, naravno. I, a, super, kao i uvijek. Kod njih je uvijek najbolje. To svi znaju. Super. Kako sam i očekivao. Familijarni, gostoprimni i hvala Bogu vidi kako su dočekali da napravu veselje za unučad, za sina. Tu su, znači, pomešana familija, Belci, Cigani. Kao što vidite, tu nema razlike. Oko kamere, foto, Milija zabeležilo je sve, kao i fotografije koje će ostati za uspomenu i dugo sećanje. Na ovoj svadbi radilo 18 ljudi, verovali ili ne. Trebalo je dosta ljudi da se pokrije to sve. 8 kamera je bilo na svadbi. 5 koje su bile vezane pod šator, plus u svatojima koje išle su 2 kamere, plus Ozmo, plus mala kamerica u kolima. Dron, naravno. Pod šatorom je bio i kran. 3 televizora, video BIM napolju da bi mogli ljudi da prate to. Mnogo, mnogo opreme smo odneli. Trebalo je to sve, ja sam tamo bio od ponedeljka. Ova svadba je bila i veliki izazov za nas, da se ovo sve izorganizuje dobro, da se pokriju sva ta dešavanja. Sve je odrađeno, znači nigde nismo zakasnili, sve smo snimili, svaki taj najbitniji detalj, tako da odrađena je ekstra. Oko foto Milije. Nadamo se da je uspelo da sve zabeleži. Pa ispred šatora je bilo najmanje 500 ljudi i onda smo im stavili video BIM napolje da bi mogli da gledaju delić atmosfere od toga. Pod šatorom su bila 3 TV-a da bi narod koji je malo udaljeniji od mesta dešavanja mogao da pogleda šta se dešava tamo. Jer tamo je bila gužva, bilo je... Lumpera. Pa da. Ispred reportažnih kola znamo da bude po 10-15 ljudi koji su pratili tu, gledali šta se radi. Onda teško je bilo i devojkama što su bile u reportažnim kolima. Jedna kamera snima Damljana, druga Deda Peru, treća Mladence, sve to trebalo uklopiti. Mislim, svaka čast i devojkama što su radile. Jel znate možda koliko se slika izradilo s obzirom na to koliko je ljudi bilo? Pa mnogo, mnogo. Ne znam tačan broj da kažem sad ovoliko, onoliko, ali mnogo. Nikad više. Niste smeli ni da brojite? Ma nisam ja ni brojao. Brojali su drugi. Na većoj svadbi nisam radio. Radio sam sa 5 kamera, ali mnogo manju svadbu. A ovo sa reportažnim kolima, sa ovolikom svadbom nisam radio. A šta reći o domaćinima? Šampioni. Mire, Mija, Damljan, Vesna, Danka. Ma kakve, ekstra ljudi, stvarno. Mislim, svaka čast. Za kraj ove lepe priče ostavili smo najdivnije čestitke. Svu sreću ovog sveta. Puno zdravlja, sreće i dece. Da im Bog podari puno dece, da i oni gaju i da vidu kako je to lep osjećaj, doživljaj. Šta da kažem, sve najlepše im želim. Pa ja im želim jedan fudbalski tim onako od 11-oro, a da bude mešoviti sastav. To ja mislim da je onako baš prava mera jedno 11-oro dece, pa sad to je to jedan, neki, a da mogu, neka bude ipak 12-oro, mogu 6 na 6 da se podjele da igraju odbojku, eto.
to su neke moje želje. Sve ostalo je zdravlje i sve ostalo će doći. Ne, ja sam čovjek klišeja, nisam baš za nešto original. Želim sve najbolje u životu, da se vole, da imaju puno djece, da mnogo para. Sreću, zdravlje i jedno malo da dobiju kod Damjana, je li tako Damjan? Damjane, te pitam, je li dobra Nina? Je li dobra Nina? Je li ti dobra Nina? Kaže ovoj tjeti, idemo kući. Reći je li dobra ili nije dobra? Je li dobra Nina, ali voliš Ninu tvoju? Voli. Koliko voliš? Toliko voliš Ninu. E, dobro. Je li dobra Nina? Sve najbolje. Sreću, zdravlje, djece, omladine, podmlatka i to. Da dočekaju i oni unučadi, praunučadi da venčaju, da krste, dečicu i ostalo sve. Da imaju troje, četvro djece, to im želim. I da se slažu, to je najvažnije, znam da se slažu. Puno djece, zdravlja, uspeha, to im je najbitnije. I da se dobro slažu. Puno djece, meni je to najvažnije. Prvo djeca, zdravlje, uspeh, da gajite. Dobro slaganje, to je najbitnije. Pa puno sreće, zdravlja, dosta djece. Sve najbolje! Ja sam dečko, rodom Šumadinac, u majke me zimac. Ja sam dečko, rodom Šumadinac.
Jasenovac.